Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u epizodu Agar Hrvatske. Ovo je Fejske mobilnim snimljeno. Evo ga, traži nam nadimak. Moj se kanal prošli zvu Toti, Tonci Antonija. A evo sad sam, jer bio je preretardiran kanal. Ja bi se imao, sam 3000 subscribe, Bilo sam 3000 subscribera na njemu. Ali evo, nekoga je uništio, mislim. Imao sam 3000 subscribera i jedan po mi je došlo 886 dislajkova i 500 samo lajkova. Pa sam zato dusao za tog kanala. Da. Malo sam se oporavio, još nemam temperaturu. Ajde, to. Ne. Za te peguć. Aha, moj, ja mislim neko me kopira. Ovo, aj mali, to ti progenik. Znači, u chat nismo pisali neki dva mjeseca. Otko nismo snimali, ja bar Hrvatsku, ja nisam pisao u chat. Daj ti, daj me. Da, evo ga, pišite mi komentar, jel dosta manje laguje? Po meni jako manje laguje, eto. Pazite se na Bandicamu, Bandicam su napravili hakeri. I oni vam nekad upale webcam, kameru. Ja kameru koristim samo za Skype i Omel. Da, sad snimam telefonom Facecam. Dobre. Da, na ovom snimanju za ovaj program ne može se snimanje prekiniti. A evo ga, vam mi piše koliko snimam. 2 minuta i 18. Tema prvo, koliko jak je tema? Prvo ti mene pitaju pa šta, ne, dobro. Da, što bi ja to ražilo, ali ne mogu, ako se razdvojim poješ mu je ovako i onako. Fuck, izašao se slučajno, fuck, ajde, preživ, molim te, ajde, to, preživio sam, dobro se to ti snašuo. Da, i ovaj action je puno, da je 19 puta bolji od Bandicama, ne lakuje, meni dosta. Da, ja ne znam, mogu li s ovim programom više snimati od 10 minuta. Pa ako mogu, super, ako ne mogu, nije super. Ako vam se ovaj video sviđa, ostavite like, ako vam se ne sviđa, ostavite isto like. Šalim se, evo tema prije. Ovo sam ja, radio sam ja tu. Ušao švili. Došla mi preslažena, evo ga, ljeto. Ne mogu se ni kupat, ne mogu se ni ništa. Da. Kukuruzna trešnja vas laže, ono je Photoshop, pogledajte mu jedan klip, ono je Photoshop, hajde ovog, malo sam, jesam da, a skupit ću još malo ovih bobica, ja to ipak zovem bobica, ali u to, bobice hvala, u šesti sam, o to. Brzo će biti omegle, kako god. Ako ja ovo pojede, ovo se ja sa stvar. Vidite, ja ću vam je to Bog. Ne, hajduk, ja za hajduk nabijam.
Dobra je sve imačka povijesti. Kako ima ima nešto? Ajde. To ti da. Ajde. Ne, pomažemo. Ah, ja, fuck. Ajde. A ćemo pomoć Hajduku, ajde. Eto ga. Pomogu sam. Snimamo 5 minuta, nije puno. A imamo postavke nešto, ali ima išta tamna tema. Sad je puno boje, sad donosi za to otkud je prvi. Već je jedan pobio prvi, a jebim ti Lazar. Napisat ćemo GG. Ne može, sad ne znam zašto. Zašto? Dva slova napisati, evo GG. Mene prikaže G jedno. E da, a jebi ga, taki vam je život. Sve počelo malo lagovat. Oh, a kako se splitati, ali ko zna evo? Ne, nisam ne mogu gledat, eto. Moramo se spojiti da se to ti splito. To ti se već naučio splitat. Vidimo se. O, jebemo. Jebemo roke. I ljudi moji. Čekaj. Ovo sam ja bez zagledu. Da, Xalak stoji tu ko inače. I lijepo ja si imam mobilni telefon. Jao. Bajko, moja, šta ve, tako, joo, neću to vidjeti. Da, onda nema tamo 4, ti tim 4, prijedno. Eto, wow, svjetlo. Nisam vidio.